Dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal Kuvam svaki dan. Danas pripremam mirisni i lepi sok od dunja bez konzervansa na vrlo jednostavan način. Vidjet ćete kako ćete lako da napravite od 2 kg dunja 7 litara soka. Naravno, dunje sam najprije dobro oprala. Vidite kako ih čistim, samo ću ih presjeći na četvrtine i odseći ću ovaj deo gornji i donji, a ostavit ću semenke. Semenke rješavaju mnoge stomačne probleme. Koristim lonac od 9 litara i tu sam stavila dunje i nalila sam 6 litara hladne vode, pazite hladne, i dodajem 1 limuntus. Ovaj limuntus služi za boju, a služi i tome da sok duže može da se održi. Lonac prebacujemo na šporet, poklopljeno kuvamo i od kad provri treba da se kuva 30 minuta od momenta kad provri. Vidjet ćete, brzo će se relativno smekšati dunje, evo već su skuvane. I sada stavljamo dunje u blender. Ako nemate blender možete koristiti štapni mikser, svejedno se kasnije pasira. Ali ovaj blender je stvarno moćan i vidjet ćete skoro da mi ništa ne ostane od upotrebljenih dunja. Sve sam dunje samlela iz 3 put. Praktično dodavala sam pomalo vode, voda može da se procedi naknadno, da se doda ova voda naravno u kojoj su kuvale dunje. Evo pogledajte kakva se masa dobije. To stavljam kroz cediljku u drugi lonac, da procedim sve ovo i da ove delovi koji se nisu samleli, to jest izblendali, otpadnu. Pri pasiranju ovoga dela vodim računa da dodajem pomalo vode da bi se lakše provuklo kroz cediljku. Evo, ponavljam radnju ponovo. Inače, dunje su visoko kvalitetna voćka sa ogromnim sadržajem vitamina, minerala, svega što je potrebno našem organizmu. Čak kažu da je dobro za imunitet i iz relevantnih izvora sam saznala da blagotvorno utiču i na anemiju. Tako da je dobro i za upotrebu kod teških bolesnika. A za decu naravno posebno preporučljivo. Evo, samlela sam i ovu preostalu količinu. Sada sve polako provučem kroz ovu cediljku. Mešam polako, ja sam malo ubrzala snimak. Da ostanu ovi delovi košpice i drugoga što je višak. Dodajem pomalo kutlačom vode koju nisam morala da stavljam u blender naravno. Vode u kojoj se kuvala dunje. I evo na kraju koliko nam je ostalo od svih 2 kg dunja. Ostalo je nešto malo košpice. Sada ćemo ovu proceđenu masu vratiti u lonac za kuvanje. I evo, to je taj sok. Proceđena voda koju od kuvanja naravno, od kuvanja dunja, i dodat ćemo sada i šećer. Stavljam kilogram šećera na celu ovu količinu vode, a sad već ima oko 7 litara ovde tečnosti. To ću sve da prokuvam još 5 minuta, pri čemu će se, evo ga na šporetu, pri čemu će se pojavljivati pena. Pena će praktično da skupi ako je slučajno ostalo nešto prilikom ceđenja, ako je neki sitni komadić semenke prošao u sok, to će sve da se pojavi u peni i to ćemo skupiti polako za tih 5 minuta koliko se kuva. Skupit ćemo penu da pročistimo ovu količinu soka.
Evo vidite koliko sam ja skupila pene u jednoj šoljici. To bi nam pokvarilo malo izgled soka. Sipamo u zagrijane flaše. Uvijek perem flaše u mašini upravo pred sipanje, tako da uvijek mi budu vruće. Sipam vruć sok u vruće flaše. Dobro ih zatvorim. I poređam u rernu. Tu ću da izvršim pasterizaciju. Rerna nije uključivana ranije, tek je sad uključujem na 90 stepeni i to će trajati 90 minuta. Evo vidite, sok je spreman, stvarno je divnog ukusa. Prijatno i uživajte!